U principu je dobro, mislim, nismo bili kompletni, to je ono jedino što nas malo remeti ili nas je remetilo, obzirom da su dva momka nažalost morala da otkažu, Stefan Ćorović i Filip Milošević iz Studentskog grada, izašli su sa povredama nakon državnog prvenstva za dečake do 16 godina. Momci iz Metaloplastike, njih trojica, Filip Milovanović, Brana Mirković i Vukašin Antonijević su bili sa klubom, igrali su Seha ligu u Skoplju, tako da su i oni kasnili. Tako prva 3 dana smo bili nekompletni, međutim polako smo se kompletirali i to dolazi na svoje. Tako da u principu momci dobro rade i spremamo se za te utakmice sutra, koje nam nisu neki prioritet. Nastavljamo onu priču koju sam rekao pre, više to da iz njih izvučemo maksimum individualno za budućnost, ali polako da pripremamo ono što želimo da igramo sledeće godine i sledećih godina. Pa svakako je bilo jako zanimljivo, jako interesantno i što se mene tiče lično i nas svih iz stručnog štaba, neke stvari smo utvrdili, neke potvrdili, a bilo je i iznenađenja. Ne puno, ali je bilo, što pozitivnih, što nažalost i negativnih. Ali ipak mislim da je 3 dana dobrog rukometa dosta svima nama pomoglo da shvatimo neke stvari i gde su problemi, i gde su greške i ka čemu trebamo da težimo svi mi zajedno u rukometu, a u vezi sa tom decom i sa tim momcima i u kom smeru oni trebaju da idu da bi se razvili u pravi igrači. Tako je, u svakom slučaju utakmice uvek dobro dođu, znači došle su te dve sa Rumunima prilično rano u odnosu na moj angažman, pa sad dolaze i ove, ja sam još uvijek u fazi, kad kažem ja, mislim zaista na nas sve iz stručnog štaba, jer zaista super funkcionišemo, imamo podršku i Saveza i sportskog sektora što se toga tiče, da se proširi maksimalno baza i da vidimo na delu veliku grupu igrača, jer još uvijek zaista imamo vremena za to i ne želimo nikog da propustimo, tako da sada i što se tiče utakmica koje dolaze nakon ovih posle Segedina dolaze nam Austrijanci, tu će biti još jedno 10-ak možda novih igrača, bar mi je tako plan sad u glavi i vidjet ćemo gde se nalazimo u odnosu na njih, gde se oni nalaze u odnosu na nas i kako će to sve izgledati što se tiče nekih taktičkih odgovora jedni prema drugima i da vidimo sa snagom gde smo jedni u odnosu na drugi. Pa da, znači od 19. do 25. ćemo ovog meseca juna imati tu narednu akciju, znači vrlo brzo nakon ove akcije u Mađarskoj, to jest ovde u Beogradu i u Mađarskoj. Momci između toga trebaju uspešno da završe školu, što je isto jako, jako važno. I nakon tih utakmica sa Austrijancima, znači tih mini priprema i utakmica sa Austrijancima, doći će jedan period gde će se neki priključiti staroj reprezentaciji 2002. Neki će ići na zasluženi odmor, tako da bi po nekom našem planu od septembra trebali da nastavimo rad kroz trenažne centre, onda i kroz te EHF nedelje koje imamo i stvarno velike ambicije su u pitanju i zaista želimo da napravimo dobar program svim reprezentacijama, tako i ovoj 2004. dečacima za neki period koji dolazi bliži i dalji, znači za taj period koji će ih čekati u kadetskoj i juniorskoj konkurenciji, ali svakako da se dobro odmore, da se posvete nekim oporavcima, neki na jačanju, svi zajedno na priprema i sa svojim klubovima da krenu kako treba od avgusta ili kraja jula i onda u septembru bi, kažem, kroz trenažne centre trebali da nastavimo rad.